I u nastavku našeg jutarnjeg programa, poštovani gledalci, govorimo o kulturnim dešavanjima, aktivnostima književnog kluba 21. Pre dva dana bilo je večer haiku poezije, a za večera su 19.30. Najavljena je promocija zbirke pesama Bez konačnosti Srbijanke Gromović-Jelić. Ova, možemo da kažemo, naša sugrađanka je pobednik književnog konkursa u Ivanjici i zato što je pobednik, odštampana je i upravo knjiga Beskonačnosti. Autorka ove knjige je i gošća jutarnjeg programa Srbijanka Gromović-Jelić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Hvala na pozivu. Evo da najpre najavim ovaj događaj koji je planiran za večeras u 19.30. Pa večeras u restoranu Kudrički raj na našem jezeru biće održana promocija zbirke Beskonačnosti u organizaciji književnog kluba 21. Pored vas, kao autora ove knjige, koga još možemo da očekujemo na promociji? Pa moderator, to jest voditelj programa, biće Miloš Sakić iz kluba, biće moj recenzent Ivana Stojić, priključit će se čitanju poezije i Ana Miladinović, takođe članica kluba 21. I evo sada malo da se upoznamo sa ovom knjigom Bez konačnosti, je li tako? Vi ste pobedili na književnom konkursu u Ivanjici, pa evo da malo kažemo. Pa taj konkurs je bio krajem prošle godine, znači negde otprilike u novembru, decembru, tako nešto, traje mesec i po dana. Slale su se tri pesme. Mislim da je bilo oko 300 i nešto pesama poslato na konkurs. Moja pesma koja se zove Meranje neimanja je osvojila prvu nagradu. Samim tim sam dobila i štampanje knjige kao pobednik konkursa. Evo malo da se upoznamo sa samom knjigom. To je zbirka vaših pesama, je li tako? Da, te pesme su, pišem ih već, pisane su nekih 20-ak i više godina, još od studentskih dana, možda čak i... Je to vaša prva knjiga, moram da pijete? Da, jest, jest. Možda još od srednje škole, početka fakulteta, i to je sad sve skupljeno tako u jednu knjigu i to je to. Ajde malo da se upoznamo sa pesmama. Pa pesme su uglavnom su ljubavnog karaktera, ljubavne pesme. Pesma je i pobedila na konkursu za najlepšu ljubavnu pesmu. Ima i nekih koje, mogu da kažem, kroz njih iznosim neku analizu sebe. Ali uglavnom su, ima nekih koje su posvećene određenim ljudima, mom sinu i tako, drugarici. Eto, to je to, mogu da vam pročitam jedino neku pesmu. To ćemo za kraj ovog razgovora, svakako. Moram da vas pitam, evo, učestvovali ste na ovom književnom konkursu u Ivanjici, da li šaljete svoje radove na druge književne konkurse? Da, da. Eto, kakve odjeke imate? Pa, prvo nešto, prva pesma koju sam poslala na bilo kakav konkurs, bilo je u Beograd, beogradski neki književni klub, klub ljubitelja poezije. To je bilo ono online i oni su svakog meseca birali najlepšu pesmu. Prva neka pohvala, jedna pesma moja je dobila pohvalu, znači to mi je bio prva neka onako nagrada, da kažem tako, a sad nastavljam dalje. Šaljem tako na konkurse pa ćemo vidjeti šta dalje. Ima li pesma za novu zbirku? Za novu zbirku još uvek nema, ali radim na tome. Ne znam da li smo možda pomenuli koliko zapravo ima pesama u ovoj knjizi. 56. 56 pesama je napravljeno u prethodnom periodu, kao što ste rekli, od školovanja. I više od toga, ali ovo je odebrano za zbirku. Ko vam je pomagao u odebiru ovih? Moj recenzent i koleginica koja sa mnom radi u školi, profesor srpskog jezika Ivana Stojić, ona je sa mnom birala pesme, pakovali smo po ciklusima i tako, sredili, spakovali knjigu. Saradnja sa književnim klubom 21. Saradnja sa književnim klubom, pa družimo se, viđamo se na tako nekim dešavanjima, mislim, oni su mi baš onako podrška. Velika, zato i večerašnja promocija. I evo za kraj možda da ovog razgovora da čujemo i pesmu koja je, pretpostavljam, bila i pobednik konkursa. Pa možemo i tu. Evo, to je pobednička. Merenje nemanja. Može li se izmeriti nemanje? Šta nemaš? Nemaš promrzle dlanove na obrazima da ih ugreješ. Nemaš, nedostaješ mi. Ni oduševljenje, ni osmeh, ni predaju, ni suze. Nemaš više. Kakva će ti biti sećanja? Rasuta i pusta, lišena nežnosti, topline, one ušuškanosti koju smo samo mi razumeli. Lišena mira. Računaju se samo davanja, puštanja, predaje, potpunosti. Ne. Ne meri se nemanje
onoga što nikada nisi ni imao. I ja predlažem još jednu koju ste možda vi želili ovoga jutra. Ovo sam ja možda izdvojila, ali dobro, ono što ste možda vi želili. Evo jedna koja se zove U lavirintu. Na podu oklop i štit i mač. Vitez je postao čovek. Tezej u lavirintu. Zidovi i trnje, ukaljana duša, okrvavljene ruke, besciljno lutanje, praznina pogleda. Na kraju puta, ko te čeka, viteže? Minotaur ili ni trupka? Hvala vam najviše za gostovanje jutarnjeg programa i najavu promocije. Dakle, večeras od 19.30 u restoranu Kudrački raj, predstavljanje zbirke pesama Beskonačnosti Srbijanke Gromović-Jelić.